imamo još je dalek put do seniora. Mi imamo, znači, još ozbiljno da radimo, ozbiljno kampova, ozbiljno jakih turnira da bi došli do seniora. Sad, malo je nezahvalno da pričamo o olimpijadi koja je, meni deluje tako daleko, 2028. ipak četiri godine ima još do olimpijade, za 4 godine, mislim, ta deca sazrevaju za... I verujte mi, ja ih pustim kući da odu na mjesec dana, oni se vrate sa 10 cm su viši, teži 5 kila, znači oni su još u razvoju, tako da ne možemo znati ni da Ugljen u kojoj će kategoriji biti. Moja su procena da on, ne verujem da će prelaziti 75 kila, ali kažem opet, pitanje kako će to dalje teći, a ako bude se ovako nastavilo i išlo ovim putem, smatram da će to sve biti na vrhunskom nivou, jer sad evo radimo sa trenerom koji je bio inače trener, prvi trener seniorske reprezentacije Srbije, Bolat, on je Kazahstanac, koji je bukvalno u bilo kojoj zemlji da je bio, on je stvorio neke evropske ili svjetske šampione, tako da uz njegovu pomoć, iskustvo koje smo mi imali ranije što smo boksovali, njegovo iskustvo, mislim da to ide jako dobrim putem, jer sve više stičemo prijatelja iz Rusije, sa Kube, sklapamo prijateljstva, Makedonija, Rumunija, Hrvatska, što ranije godina nije bio slučaj, tako da mislim da će to sve ići ka vrhu. Samo još ovo, ja nemam dilemu, razgovarao sam i sa Tadijom Kačarom oko toga. Ognjen je radio i kickboks i tamo je osvojio titulu svetsku. Međutim, da, jedno i drugo neće ići zajedno. To ja mislim. Ne može, da vam kažem, to je sasvim, mislim, deluju slični sportovi, to su jako različiti sportovi, sve je drugačije. Ja bih voleo da se Ognjen okrene isključivo u boksu, ne sad zato što sam ja u boksu, zato što smatram da on može da napravi uspeh u kickboksu, napravi uspeh, i mislim da ne bi trebao tu više da se vraća, pokazao je da je jedan ozbiljan nivo u tom sportu. Boks je ipak level više, malo ozbiljniji i teži sport, i iskreno da se ne lažemo, i dosta cenjeniji. Tako da nije isto ako on napravi ozbiljan rezultat u boksu i u kickboksu. Tako da, eto, ja bih voleo da ostane u boksu i da nastavi tim putem. Mislim da će on sutra, ne samo neosporno, bit će ozbiljan šampion, ali sutra će biti dobar i pedagog i trener. Ima on, sugestivno pitam, da li ima ili ima li on mesta među svojim vršnjacima na Balkanu, u Evropi? On je već zaslužio mesto. Nažalost, eto, spomenuo sam to evropsko prvenstvo koje je bilo bukvalno u njegovim rukama, međutim, eto, kažem, imamo problem sa sudijama, ali on, gde god da smo išli u kampu, na kampove, ili smo imali neke turnire, on je bio taj koji je završao kao pobednik. Tako da je ozbiljan potencijal. Ne pričamo o nekom srednjem kvalitetu, nego pričamo o vrhunskom kvalitetu. Mnogo vam hvala. Bićemo u kontaktu. Hvala. Mnogo vam hvala što činite za srpski boks. Hvala vam sve ovo što ste rekli o Ognjenu, drago nam je, naravno, i nadam se da će grad prepoznati sve ovo i da će Marija, njegov otac i njegov saradnik, dobiti veću podršku kako bi se Ognjen, ne samo uz Boksarski savez Srbije, već i od svog grada, dobio punu podršku i bio vrhunski. Da vam kažem, ja sam inače i direktor boksarskog kluba Mačva, koji postoji od 1942. i mogu vam reći da je to jako, jako bitno. Ako nemate podršku od lokalne samouprave, to je onda generalno veliki problem. Jer oni bi, s obzirom da Pirot, ja sam i boksao u Pirotu i boksao sa Spiroćancima i sve, ali nisu spremni da odvoje sredstva za to. Jako je teško dalje da se napreduje. Mislim, selekcija, savez, on može do nekle da pomogne, ali imamo dosta klubova koji su jako lošoj situaciji,
da savez jednostavno ne može sve da iznese. Tako da bi to lokalna samouprava trebala da prepozna i ja ne znam da Pirot ima tako ozbiljnog, mislim u boksu, osim Ognjena nemaju nikog. Znači, mislim da bi tu moralo da se ovaj malo obrati pažnja na Ognjena i da se usredsve, mislim ta sredstva da se usmere malo i na taj klub i na njega. Mnogo vam hvala za sve. Ja se nadam da ćemo se videti u Pirotu ili na nekom drugom mestu, na nekom velikom takmičenju. Mnogo hvala i samo napred, srećno. Hvala puno, prijatno.